Dragi prijatelji, dragi moji pratioci, evo jednog recepta kako da pripremite salatu od šargarepe. Potreban materijal 800 g šargarepe, 2 kašike sirćeta, 3 do 4 kašike ulja, so, biber, 2 do 3 češnja belog luka, peršun, a po želji može jedna ljuta papričica. Postupak. Šargarepu očistimo. Narežemo na tanke kolutove i kuvamo kratko, oko 5 do 7 minuta. Dobro ocedimo šargarepu. U jednoj čini stavimo dve kašike sirćeta, 3 do 4 kašike ulja, so, i biber po ukusu. Dva do tri češnja belog luka koji ćemo sitno saseckati peršu. Isto ćemo sitno saseckati, a po želji može jedna ljuta papričica koja će se takođe sitno saseckati. Zatim ćemo u toj čini dodati šargarepu, oceđenu i to ćemo dobro spojiti promešati i staviti u frižider da se ohladi. Salata od šargarepe ide u sve varijante mesa. Probajte, zaista je vrlo ukusna, fantastična je sa belim lukom, peršunom i ljutom papričicom, ali ja ljutu papričicu ne konzumiram, a peršu nisam imala, ali verujte da je i ovako dobra, samo sa ovim drugim sastojcima. Probajte pripremiti salatu od šargarepe na ovaj način, nećete se pokajati. Inače je ovo posna varijanta, tako da u dane posta ova salata dobro dođe onim ljudima koji poste dopao. Pozdrav svim mojim dragim pratiocima